Добрий вечір, всім доброго вечора. Новий канал. Danas je 7. lipnja 2026. A danas um, stvar je da možda, samo možda, imam neke vrste depresije ili nešto tako, jer pre a, em, događa se često da um, imam tendenciju da samo ležim kod kuće kad nemam obaveze i ne radim ništa, baš ništa. Niti nemam želju da radim ništa. Ni, niti te stvari um, sa kojem se uživam uobičajeno, pa ne, ne, nemam želju za ništa, neću ništa. I da, to je što sam radio skoro cijeli dan danas, pa, pa da, um, da, to je to. A, možda se žalim malo a, jer se događalo tako, ali na kraju krajeva svejedno je. Um, da, um, da, to je to. Doviđenja.